Opet on je mit neki idol neke generacije u koje još i dan danas šeta Beogradom, budite ošišani skoro do glave, trenerke u farmerkama. Mislim, sve kultura neka, sačuvaj Bože. Kroz grad Gnjilan, zlatna kajla punje gan, saviste to viran, živi brzo umrelan. Kroz grad Gnjilan, zlatna kajla punje gan, saviste to viran, živi brzo umrelan. Bebu 90-te, šuškavac i trenerke. Sa tom zastavom na huku, Air Max i Kajle, pogled pravi svekete. Sa devizama na uglu, role po hotelima, motelima, bazenima, ribe polugole po bordelima, kavezima, pare koje broje, sve je nasuprot Jevrejima i droge koje vole kriminalci u odelima. Politika i sudovi, sudije i murija, držim ih u šaci, svi na okupu ko unija, strah u kosti uliva, znam je svaka ulica, nestalo svjedoka, niko ne zna ko ih ubija. Gardista za primjer, obezbeđenje za ime, sukobi sa svima preko kockara do firme, automobile, bilme, Rolexe i sine, svi se sklanja i mile kada čuju kako idem. Niko ne može da veruje, priče da preteruje, ne mogu da prate pa ih razumem, u redu je. Iza mene grad je, a ja samo njemu verujem, i nikad jači gard je, ali opet snagu lerujem. Kroz grad Gnjilan, zlatna kajla punje gan, saviste to viran, živi brzo umrelan. Kroz grad Gnjilan, zlatna kajla punje gan, saviste to viran, živi brzo umrelan. Begu 90-te, koluči i trenerke. Sa tim magnumom na kuku, bembare i mečke, Porsche pa do beretke. Pa vam dođem kao u sud, zategnuti kajiš kosa, ožišan do glave. Kajno zlato šljašti, stoga sijam olto brale. Već to paratam sa tokom, goli otok potom. Ajde moji, kad ja okom skokom, brate, vode ti na Margen. Medalje i slave, skupio ordenje i rane. Dok sam puzio kroz Vukovar i pito kuda dalje. Vi ste spavali ko jagnje, niste marili zbog braće. Imali ste sladak život, e pa živet ćete kad će. Sada sam došao da naplatim sa kamatom da razvalim. Strah i trepet, ma da bi još mogo da se bahati. Konačno se saznali ko je glavni na zabavi. Draškovi Cigješka sutra bit će vam na sahrani. Pokušaj da zapamtiš, Knele nije naslednik, Aleksandar jedan je, to nema ko da nasledi. Pobednik i najjači, poznaju me klanovi, a kad dođe jači, mnogi bit će mi na sahrani. Kroz grad Gnjilan, zlatna kajla punje gan, sami ste to viran, živi brzo umrelan. Kroz grad Gnjilan, zlatna kajla punje gan, sami ste to viran, živi brzo umrelan. Kriminal, kriminal. Ne, brate, ovo je zbog Knela, brate, ne zbog kriminala. Da li ti je idol Knele? Ne. Ne, nego je idol mlađe populacije. Šta misliš o tome? Pa mislim da im nije ispravan idol. Da ne bi trebalo da prate taj put, normalno. Živi brzo, umri mlad. Pa da, bar zbog toga. Ne, brate, to nema veze, to što kažeš, nije ispravan idol, nema veze to sa njim kao njim, nego sa vremenom u kome Knele, brate, je živeo. Da, naravno. Razumeš i to ti je tako. Samo žive možda pogrešno vreme, to da, ali kao ličnost on... Pa čekaj, sad imam bolje pitanje, što, brate, klinci danas žive to vreme? Misliš, to se tripuju da žive to vreme? Pa znaš kako, verovatno... Nemaju vreme, svoje nemaju vreme. Ja sam baš pričala s mojom drugaricom da smo mi bili živi u to vremenu, nas bi roknuli. Mislim, zbog ponašanja, razumiješ, zato što se svi nekako zalijeću na to kao da je to, kao da je sve to lagano bilo. Kao lagano je to sve. To je neko brzo odrastanje, ja to tako kapiram, da se prebrzo odrasta. I da se preskaču periodi nekog... Pa nema tu preskakanja. Dobro, to je kriv internet. Da, pa, malo smo svjesniji brže i da kapiram. Zbog previše informacije i dezinformacije koje su nam date. Po svašta se plasira. Ali ovo o čemu on priča kao generalno taj stav prema tim 90-im, koji dosta klinata koji su se rodili poslije toga, evo uključujući moje generacije i sve,
pokušavaju da žive to nešto što je bukvalno bilo preživljavanje, što je baš bio survivor ono mena, da ti se skidaju patike i da se razbijaju kola i sve što znači. Pa te bra, da su tri lika, brate, iz onog vremena, danas ono tu u gradu ne bi bilo ničega danas na snazi, pa brate, veruj mi, ono, bilo bi četiri repera u gradu i tako dalje. Zato apelujem da se vojska ponovo uvede, naši dragi muškarci, da nam budete pravi muškarci. Kad smo već kod Knela, imam jedan poklon za tebe, Ivane. Izvini, Anđela, nisam znao da ćeš biti tu. Da, nema veze, ono, nema veze. Poklon. Možda nije tvoj broj, brate, ali evo za jednu uspomenu da imaš, brate. A, brate, hvala. Od Balkan Genga, brate, jedna majica. Dobro vam je ovo pozadi, ovaj kalas. Evo da pokažem, brate, hvala lepo. Svein i MC Lesa, njihova pesma. Knela rad. Knela rad. Dobro. Pun je gan. Jel se ova majica već proširila svuda? Pa, znaš, malo smo... Trudio sam se napraviti tvoju ličinu, bre. Pa, brate. Pa, brate. To je to. Znaš, malo stomak samo. Ne, brate. Ja imam ženu, ali ne nosim prste. Pa, brate. Tako da mogu i stomak da imam. Pa to je dobro. Amen. Ja ne mogu, moram budem lep. Mlada mi žena, bre. Mi ovdje imamo jednu gotivnu pjesmu koju bih ja voljela da čujemo. Eric B, Rakim, Don't Sweat the Technique. Pa, to je legendarna stvar, Burazir. Ovo je stara škola. Evo vam stara škola. I love the classics. Kako me rade klasici? Era B i Račko. Era B i Račko i kontrabas. Kako volim kontrabas, kako me... Saksofon i kontrabas, tako volim taj zvuk. Ne mogu ti objasniti kako mi ti zvukovi... Kao da me oplemljenuju nekako. Ne znam, meni, brate, mnogo jak zvuk Nokije... 3030. I Berete, ono, ta kombinacija mi je do je. Samo rad, a... Pra. Dobro, priveli smo našu emisiju kraju. Mogla bi još neka pesma sa Milicom, ono, a? Malo ženski vokal, da ubaciš malo... Da, naravno, biće. Da opustiš priču, brate. Ova pesma, ono, Jutro na moru, to je to, tebra. Yes, znaš, yes. Mani se kriminala, brate. Ma da, naravno. Znaš, ono, bukvalno... Slušaj, ovo. Doktor. To, Lutko. Ovo je Slađana, Bože, Anđela. Slađana, može. Anđela kad kaže da je našla goste, znaš, ovo ono, i onda ja pošaljem ovo. Hoćeš prvo, drugo, treće? Treće. Didu, lidu, du! A mene zanima. To je sa naše grupe. Da naše grupice. Ubrzavaš još glasovne. Unje je provalio da mogu glasovne da se ubrzaju ljudi. Radili kako mu je zabavno. Ono je šok. Vidio sam par komada, par tejko. Par tejko. Par skračova se spremio. Sve u svemu, dobar savjet. Jer kao ja, opet na kraju dana, jako moje mišljenje nije relevantno i niti koga zanima, ali volim da ga kažem. Stvarno mislim da svako ko se bavi muzikom treba pričati svoju priču, a ne nekako pričati o nekoj drugoj koja nije njegova, jeli? Da. A gotivna ti je baš ova priča sa Jutrom i gotivna ti je baš priča sa Dičrom i Lesom. To se kaže gotivna ti tebra. Baš gurajte tu priču jer ta priča se isplati na kraj. Pa hoće li klinci da ukapiraju lovi ili neće. Meni je baš od ovoga svega, baš mi je nešto kao tu, brate, više. Ne znam, brate, ja bi se bazirao ono na bakice. Vjeru mi, bakica. Bakice su hit. Bakica pam pam. E, ako bakica ovo radi, onda je legitimno, brate, sad postavljam. E. Vidjet ćemo, pokucat ćemo na par vrata pa ćemo vidjeti. Pa, to mi reci. Ako sad čeka bakica sad... Viđi, onda znaš da je dobro. Onda sam ok. Reci! Jedi! Gangsta bakica. To je to, brate, pa da. A šta očekujemo dalje? Šta se dešava? Pa, znaš kako, spremili smo dosta projekata. Biće par singlova ovaj sad za leto. 3-4 spota. Će biti ljetnja? Biće, naravno, da. Sjajno. Biće nešto, neko pevanje tamo ovamo. Biće zanimljivih stvari. Pa kad mi gostujemo? U Čačku. Pa, čućemo se, dogovorit ćemo se. Šta? Dogovorit ćemo se prvo kod Brana. Kako si rekao, klub? U Montanu. A prvo ćemo kod Brana, pa ćemo kod Rogiša, na kraju ćemo u Montanu.
Dobro bre, radimo onda, šta? A brat, pa lagana, lagana priča. Vrlo lako se dogovorimo. Tako se radi booking, Anđela, verujem. Ovako, ovako. Ništa ako mene ne vodiš, kolega, ne broji, ne broji ti se izlet. Pojačite malo. Da ćeš moći da izdržiš i kod Brane i kod Dragiša. Ne pitaj se ti za mene. Nemoj, ali hvala ti što se pitaš. A, brinem se. To, Munjo! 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 Yeah! To, vidi nam iza kamene stanje, umar, bre, to volim, to! Najjače, kod nas je samo žurka. Sve u svemu, hvala ti što si bio naš gost danas. Hvala ti što se ne predstavio našu priču. Ko si, namrtvo lik. Samo ono, ovo ti kao, ovo je malo kao čas naš, ono, savjeta. Mi smo odlični, u paru smo odlični savjetnici, znaš li? Želimo dobro. Brate, kad sam oslušao sve ovo, sve mi se sviđa. Drago mi je da je tako. Majke mi. Stvarno jeste tako. Drago mi je da je tako. Hvala vam što ste mi ugostili. Znaš šta, PR ti je loš. A PR? PR mora promeniš. Dečko, napusti. Ne on, ne, ne on, nego tvoja prezentacija priče, ono, u početku. Malo si me, brate, bacio na lošu stranu. Znaš, a rebus? Moraš drugačije predstavljanje da... Svoje, daj nam, ako zapravo i hoćeš da plivaš, i taj čovjek koji pliva, plivaj nam svoje, svoj stil plivanja. E, možda ne znam da plivaš. Ovo ti, brate, ovi, kako zove ona emisija? Koja? Ono... Gdje? Gdje? Imam talenta. Ja imam talenta. Kako je tako, mi smo žiri i stripovali smo se da smo sad će, žiri. Gleo, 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 snimaj, snimaj, gleo. Da potoneš kao, da? Gleo, gleo. Crvena stolica, kraj. A ja ću ono kao svaka žena u žiri. Fenomenalno. Šta je ovo? Da. Fenomenalno. Šta je ovo? Ali evo, špic je bio jako zanimljiv. Možda se nešto čuli što ste jeli, možda nisi, ne znam, stvarno, ali nama je bilo super, super meni se lik. Meni načeka, pogledam, bilo je malo dizelno, super. I meni je lakše kad vidim Švarca i Munju, meni život odmah postane ljepši, svi vi loši ljudi mi ne značite ništa onda. Ide Ghostface Killa, conditioning, a vi koristite vaš conditioning. Samo kažem, ono, Ghostface Killa sve je luđi i luđi, brate, majke mi, znači, sad mi je 10 puta luđa glava nego što je bio ono kad se...